Užasno je, zar ne? Nisam želeo da ti verujem. Zašto si došao? Najzad sam uvideo ko sam. I želim to da dokažem. Osim toga, ovo je moje kraljevstvo. Ako ga ja ne branim, ko će? I ja ću. Biće opasno. Opasno? Ha! Opasnost mi je drugo ime. Ja ne vidim šta je tu smešno. Timone, Pumba, otkud vi ovde? Tvoj sam sluga, gospodaru. Borit ćemo se s tvojim stricem zbog ovoga. Da, Timone, ovo je moj dom. Ne bi mu škodilo renoviranje. Pa, Simba, ako ti nešto znači, uz tebe smo do kraja. Hijene. Mrzim hijene. Da li si smislio kako ćemo da ih prođemo? Živi mamac. Dobra ideja. Ej! Hajde, momci, treba da im odvučete pažnju. Tiho! Što očekuješ, da obučem suknjicu i igram hulu? Wow! Ako želiš ti da jedeš jednu masu svinju i raspori onda pumu kao zrelu dinju, sad je malo bled, da li je kao med, nečekaj, izgubit ćeš sve red. Zna da česneš, kakav ne zneš, grisni svinju, pa ćeš biti svinja ti. Hui! Nala, okupi ostale lavice i moju majku. Ja idem kod Skara. Sarabi! Da, Skare. Gde ti je sada odred za lov? Zašto ne radi svoj posao? Skare, shvati da nema hrane. Krda su se odselila. Ne, samo se ne trudite dovoljno. Gotovo je. Više nema ničega. Imamo samo jedan izbor. Da napustimo plemensku stenu. Ne idemo nikuda. Time si nas osudio na smrt. Onda neka bude. Nemaš pravo. Ja sam kralj i mogu da radim šta hoću. Da si upala kralj kakav je bio Mufasa. 10 puta sam bolje od Mufase.